malo drugu epizodu Minecraft. Da Mega Dropper 4. Da. Da malo me baciš. I prešli smo, u prvoj epizodi smo prešli ona ta prva 4 levela i sad idemo na 5. level. What? Bez ovo. Jesi uspio? Bravo Evgenije. Garička nije uspjela. Isti, majke mi! Ja klikćem dugme. Nemoj si slučajno pomislio. Pijem ti, beži odavde. Ok, idemo na level. Ovo je 7. Gdje 6? O moj bože, ja zaboravim. Emeraldi! I slime dole! Blok. Pa sam pored njega. Ja rekao voda, ja tražim vode. Dobre, čisto. Ajmo, idemo na level. Sjećaš se level 8 kroz jedan blok. Ja, da. Level 7. Mini level 7. Se otključava lava tu. Valjda, mi se ne pogledam. Znači se otključava se. Uđeo sam. Ja mislim da ćemo ovo malo prezavršiti. Što smo već prešli. Ali mislim da će... Evo, čuje se kuća. I nekako mi pada jaka kiša, čovječe, ne znam. Ja zaboravim da se vratim u level 5. Ja tačno krenem i ja se zaustavim tačno... Daj, ne. Ja ću samo bez veze nekako da skočim. Bez veze skočenje za mojom uspjelo da dođem do dole. I čuje mi se kuća kako laj... Je, što sam ja napravio, znaš koliko mi je palilo? Ja sam samo vrtio odavde nešto. Čekaj da saknem. 4, o moj bože. Ja pao tačno na onaj krst. Ispod mene si pao. Da. Ne. Majke! Testom. Ispuši iz obrate. Pa sad ću se uskočim, ako uspijem. Jao, je! E, tu sam ja umro kad sam tražim onaj dom. Znam, tu sam ja pao. Sad sam Pao se na blok! Pa jasno. Dole kod vode. Joo! Zašto si ovaj blok tu stavio? Fuk. Ja, mrš! Uje. O moj bože, ovo je nemoguće, brate. Moguće, prešli smo. Da, sećam se. Hoćeš da te gurnem? Ne. Nismo kad tako prešli. Dobro, sećam se. Jo, nikad neće uspjeti, brate. Okej, ajde. Ovo se ti prešli, ne? Da. Da. I level 8. I ovaj sam ja level bio uspio. Ti ili ja, ko je ovo? Ja, brate. Ja sam ne može, ne smijemo da padnemo na ovo. Uspeo. Si uspio, majke ti! Ovo je bilo brže! Klip traje 4 minuta. I već. Čoveče. A probajte ja sad, kad ćemo završiti klip. Si kliknuo dugme? Da. Okej. Okej, ljudi. Samo dođeš odavde i zaletiš se. Jezu. Au, fuck. Evo, ja sam za malo. Okej, ljudi, dođi vamo. Dođi, Ja, je. dođi. Ljudi, to je bilo to za drugu epizodu ove mape. Znači, je mnogo kraće. Ova mapa je, ova epizoda bila jako kratka, ali pre smo snimali ovu epizodu, ja mislim, trebalo oko 20 minuta, a sad traje, nemoj me gurneš, 4 minuta. I lako sam oprešao za malo ispraviti. Ljudi, to je bilo to za epizodu, druge epizode The Mega Dropper 4 mape i mi se vidimo u trećoj epizodi.